Zdravo, moje ime je Ivana. Dobrodošli na VR Akademiju 2. Targetiranjem na YouTube-u sužavate broj ljudi koji treba da kliknu na vašu reklamu i potencijalno vam obezbede prodaju. Što bolje targetirate ciljnu grupu, bolje ćete potrošiti novac i izbeći bespotrebna prikazivanja ljudima koji nisu zainteresovani za vaš biznis. Kada je YouTube targetiranje u pitanju, nemojte zanemariti važnost ključnih reči. Razmišljajte o terminima koje bi vaša ciljna grupa pretražila i isključite ključne reči koje znate da vam nisu od koristi. Razmišljajte o terminima koje bi vaša ciljna grupa pretraživala i isključite ključne reči koje znate da vam nisu od koristi. Ukoliko prodajete šminku, nema razloga zašto bi se vaša reklama pojavljivala na nekom gaming kanalu. YouTube vam omogućuje i da pretražite neke od korisnih ključnih reči i na taj način dobijete inspiraciju. Ovdje kreativnost i domišljatost mogu biti od velike koristi. Demografski fokusirajte reklamu na određenu državu jer nema potrebe da reklamirate celom svetu. Isto važi i za govorno područje. Ukoliko je vaš brend iz Srbije, podesite reklamu tako da se prikazuje ljudima sa Balkana. Sa ovim opcijama možete vrlo detaljno da se pozabavite i da ih menjate u zavisnosti od toga šta vam najviše odgovara. Možete da targetirate i prema temama. Odredite temu za koju znate da je povezana sa vašom ciljnom grupom. Targetiranje prema mestu na kome će se reklama prikazivati je dobar alat. Možete da ukucate određeni kanal na kome želite da prikazujete reklamu ili određeni video, aplikaciju ili website. Kombinacije prikazivanja su brojne, a na vama je da odlučite koja je najefektivnija. Targetiranje na YouTube je usko povezano sa pretragom vaše ciljne grupe. Dobro proučite ključne reči i povežite ih sa ostalim karakteristikama koje ste odredili. Proučite dobro još i mogućnost pozicioniranja reklame kako biste povećali šanse za uspeh.